Počinjemo ovaj Portret Plus razgovorom sa Ivanom Mihić. Ona je nedavno i objavila jednu vrlo zanimljivu knjigu, ali uopšte Ivana je ovako vrlo zanimljiva za razgovor i uopšte njen portret će biti vrlo zanimljiv i drugačiji jer ćemo pričati svakako malo i o glumi, jer je ona pre svega glumica, a eto možemo da kažemo da polako ulazi u taj drugačiji svet, odnosno mogu da kažem da ste i pisac, je li tako? Pa može, ovo mi je već peta knjiga, tako da već može i tako da se nazove, jer ja se time bavim na literaran način, dakle na ozbiljno ne pišemo nekim, nisu ljubići u pitanju, dakle ipak je neke druge teme. Nego, ja bih hvala da mi počnemo razgovor, ipak pričamo o pozorištu i o glumi. Eto, možda nekako i logično, s obzirom da su i vaši roditelji jeli, u tom svetu, da ste onda i vi krenuli njihovim putem ili... Pa nije moralo da bude, na primjer, moja majka je glumica, njeni roditelji su pravnici. Moji roditelji, mog oca, uopšte nisu imali veze ni sa književnošću, niti sa pisanjem. U to vreme nije bilo scenarija filmskih, jer nije bio film, kad je on bio mali. Ali, tako da, mislim, moguće da je mene malo usmerilo i to okruženje, svakako koje sam ja poznavala još kao dete, koje je fascinantno, može se reći, ne samo moji roditelji koji su veliki umetnici, nego svi ljudi sa kojima su oni sarađivali i koji su svakako jedan razbarušen i zanimljiv svet koji može da privuče jedno mlado biće, pogotovo jedno biće koje već pokazivalo određene umetničke sklonosti, jer sam ja kao mala upisala baletsku školu i završila nižu Luje Davičo. Pa sam... I klavir, je li tako? Tako je, onda sam išla u muzičku školu, u stvari prvo muzičku pa baletsku, pa sam klavir nastavila u baletskoj, završila 6 godina, pa sam onda išla i na ritmičku gimnastiku i tako, ali to ne zato što su moji roditelji to hteli, nego sam ja želela to, dakle privlačilo me, kao mala sam pravila pozorišne predstave u dvorištu, zgrade gde sam stanovala na Banovom brdu, organizovala klince i svi smo učestvovali tu, pravili maskembal, igre bez granica koje su tada bile moderne i svi smo to voleli i tako da sam pokazivala tu sklonost i kao dete sam igrala u filmu Srećna porodica, što je bio moj volonterski rad jer je to režirao moj otac i uzeo me, bilo nas 4 dece, pa da bi se ta deca osjećala prirodnije i tako da bi bilo zabavnije. Onda sam imala priliku da igram u filmu koji je sada kult, Nivarljivo leto 68. i tu sam igrala devojčicu koja nije bila slična meni, nego sam već pravila karakter. A moj prvi nastup u pozorištu je bio upravo na sceni Narodnog pozorišta kao jako mala preko baletske škole, gde sam igrala u jednoj baletskoj predstavi koju je organizovao Luje Davičo, baletska škola. Što se tiče te vaše karijere pozorišta, šta se trenutno dešava, šta možemo da kažemo, pa možda ovoga puta i najavimo? Pa sad trenutno se ništa ne dešava na tom miljeu pozorišta, na tom polju. Igrala sam do skoro niz nekih predstava, međutim malo sam se i umorila od toga svega i zasitila i nekako mi se čini da je opao kvalitet pozorišnih predstava i ja sam se povukla i otišla u neke druge vode. Eto, na primjer, pisanje, pa snimanje filmova, serija i tako. Tako da ima mnogo stvari u životu koje me zanimaju. Ja sam se bavila filmskom produkcijom i bavim se i dalje, ali sam napravila određenu stanku u tome jer je to dosta naporno, pogotovo u ovim vremenima kada nema novca. Znači, treba odvojiti veliku količinu ne samo vremena, nego i nerava. Mislim, kao u ostalom i svi ljudi koji se bave nekim samostalnim poslom, gde nosi taj posao odgovornost za plate drugim ljudima. Ja sam napravila 4 igrana filma, jednu TV seriju, jedan diplomski film jednog mladog autora, srednjemetražni, i niz još nekih manjih formi, dakle kroz moju producentsku kuću je posao dobilo preko sigurno više stotina ljudi, je svakako bilo honorarno zaposleno, a preko 40 mladih autora i glumaca je dobilo šansu za svoj prvi rad, na što sam posebno ponosna. Što se tiče vašeg novog romana Headhunters, potpuno onako malo drugačije, je tako, i sam naziv i naslov upućuje na to otkud, tako da Ivana Mihić nekako, ne znam, meni ne liči i to baš na Ivanu Mihić, nekako je drugačije, malo je grubo, surovo. Pa moj drugi roman je već bio surov, to je roman Led, isto za izdavačku kuću Laguna, u kojoj objavljujem sve svoje romane. Dakle, roman Led je pokazao tu moju stranu, dakle, on je pisan u prvom licu muškog roda i govori o jednom da autodestruktivcu i destruktivnom čoveku koji se u ovom vremenu ne snalazi ili pak snalazi na neki pogrešan način. Roman Headhunters, prvo zašto se zove tako? Dakle, to nije moja ambicija da nazovem nešto na engleskom jeziku, ja nemam
nisam snob. Dakle, to je ime određene profesije. Kao što kažemo za parfem, parfem ne kažemo mirišljava vodica ili kažemo šrafciger, ne, odvrtač za vrtač. E, tako i ovo kao menadžer, agent, headhunters. Headhuntersa imaju u Beogradu, iako malo ljudi čuje za njih. Ja sam upoznala jednog čoveka, pa potom i nekoliko drugih ljudi koji su mi rekli se bave time. I zazvučalo mi je vrlo zanimljivo, prvo zato što je to u prevodu lovac na glave, znači lovci na glave. Da sam tako nazvala, to bi odvelo u drugom pravcu knjigu, u tom pravcu da bi svi očekivali neki kriminogeni zaplet, dakle ili neka ubistva ili lovci na glave u smislu kao plaćenih ubica. Lovci na glave su ljudi koji su u potrazi za talentima i stručnim kadrovima, koji za određene kompanije ili velike neke koncerne pronalaze stručne kadrove kako bi im podigli profit. To je meni bio jako dobar milje na osnovu koga da bi mogla da smestim zapravo ono što sam ih želela da pišem svih ovih poslednjih godina. Tražila sam prosto taj milje i našla ga. Želela sam da pišem o opštem stanju u društvu, želela sam da pišem taj neki svoj pogled na tranzicioni period kroz koji prolazimo i način na koji se ljudi na visokim položajima ili na onim nižim snalaze. Dakle, ovaj roman je upravo to. To je, govori i o sprezi biznisa, politike, pa čak u pojedinim momentima i kriminala i u sportu, i u privredi, i u medijima, i na visokom nivou, i političkom i drugim. Govori i o bližoj i o daljoj prošlosti. Ne govori samo o headhuntersima, već pre svega govori o njihovim klijentima. Pošto to jeste određena strast kojom ulaze svi ti ljudi u ovo nešto moderno što je donelo to kapitalističko vreme i taj kapitalistički poredak gde je imperativ moć, novac, samosticanje materijalnog zapravo, ta određena strast povlači i ove druge strasti, a to su telesne strasti i ono što se svi nekako odnosi između muškaraca i žena se svode na neki brzi seks, na nešto brzo, dakle nema ljubavi. Ljubav kao da je negde na nekoj listi čekanja i kao da su ljudi zaboravili na to u svoj toj žurbi i jurnjavi. Ovaj roman, evo recimo Vera Kondev, koja je recenzent Nedeljnika, lista Nedeljnik i novinar Tanjuga, je napisala nešto lepo što kako sam se ja zapravo i osjećala dok sam pisala, eto ona je napisala svoj osjećaj dok je čitala. Rekla je, dok sam čitala ovaj roman, osjećala sam se kao da se vozim nekim vrtoglavim toboganom koji se naglo spušta, naglo penje u neke neslućene visine, onda ponovo spušta i nosi me na neke neočekivane i nepredvidive strane. Vrlo zanimljivo. Ivana, da li možemo da očekujemo znači, dalje promocije ovog romana i da li možda vi već spremate i razmišljate o nekom romanu ili sad malo to moram da pričekam? Hvaraju da napravim nastavak, ja ne sačekam prvo samo što je izašla ova knjiga. Želim da vidim, da oslušam malo kako ljudi reaguju u većoj meri, dakle za sada je to sve odlično i lepe su reakcije. Bila je beogradska promocija knjige, na njoj su govorili Zoran Pavnović, na primjer glavni odgovorni urednik lista Danas, Muharem Bazdulj, odličan književnik, eseista i kritičar književni, govorio je moj urednik Nenad Župac iz Lagune, a Bojan Perić, mlad glumac, je čitao ovaj odlomke iz romana. Tako da je meni to čast, bilo je sjajnih ljudi u publici, neke sam ja zvala, neke je zvala Lagune, neki su i sami došli, dakle to su ljudi i iz vlasti, mislim da vam kažem vlasti, iz politike, zapravo iz biznisa, iz one koje viđate na televiziji, tako da je to bilo vrlo zanimljivo. Ivana, pošto ste išli u baletsku školu, evo moram za kraj ovog razgovora i slikanja ovog vašeg portreta da vas pitam, je li to možda vaša želja bila da postanete balerina? Pa kao sasvim malo jeste, međutim onda sam izrasla, malo se raskrupnjala onako, što bi rekao moj jedan drug, prorasnila se. Tako da nije bilo mesta, možda više nekoj igračici u meni, ali sam eto, se opredelila i kasnije i igrala u svojim predstavama koje sam radila, dakle igrala sam u mjuziklima, da mi je bilo potrebno i igranje, tako da sam tu svoju želju ipak negde, da, ispunila, jer nisam mogla da budem klasična balerina. Hvala vam, Ivana. Evo, bila je ovo Ivana Mihić, malo smo vam predstavili i rekli nešto i o njenoj novoj knjizi. Mi idemo dalje na slikanje sljedećih portreta, malo idemo u svet novinasta, pa u svet mode. Biće zanimljivo, tako da dobrodošli u vaš Portret Plus.
Gošća ovog portreta Plus je i Lidija Ćulibrik, glavna i odgovorna urednica magazina Lepota i zdravlje. Lidija inače živi u Novom Sadu, ali je specijalno došla u Beograd da bi mi snimili ovde u Narodnom pozorištu Portret Plus. Hvala Lidija, a vi se tako stalno nešto organizujete ovde u Beogradu. Šta je to bilo nedavno? Dobar dan, hvala Drina što si me pozvala. Pa, mi imamo često događaje čije Lepota i zdravlje, da tako kažem, inicijator i pokrovitelj. Poslednja stvar je baš bila prošlog vikenda, mi smo bili učesnici Fruškogorskog maratona i Lepota i zdravlje imala jednu svoju stazu, stazu Lepota i zdravlja. Tako da je to bilo poslednje, a ti verovatno misliš na Profemina veliku regionalnu konferenciju koja je bila 9. aprila. I to je zaista već sad tradicionalna treća po redu i okuplja značajne ličnosti iz celog regiona. Profemina, šta je uopšte bila, šta je cilj te akcije i o čemu ste razgovarali ovoga puta? Mi smo Profeminu nazivamo iz godine u godinu nekim izvesnim podnaslovom, da tako kažem, šta žene žele. I mi se svake godine pitamo šta je to novo, šta se to promenilo i šta je to što žene žele sada ili šta je to što su ženski problemi sada. I naša ideja je da naprosto podstaknemo javnost da razmišlja o tome kako se žene osjećaju, sa kojim problemima se nose. Naprosto, mislim, ako tu neće da radi ženski magazin, ja ne znam ko će da radi, tako da prosto to osjećam kao nekakvu i svoju obavezu. Puno medija uvek bude prisutno iz cijelog regiona, tako da ipak neka poruka odlazi u javnost, da tako kažem, to je ono što je najvažnije. Kako je biti urednica jednog takvog magazina za ženu, koju sigurno sam, ako ne ovako, možda i krišom, ajde, ako neće ovako javno prelistavaju sigurno i muškarci? Pa, da tako kažem, jeste zanimljiva, ali je i odgovorna. Evo sad da se vratimo na trenutak na Profeminu. Mi smo imali veoma ozbiljne teme o kojima smo pričali i uopšte celu konferenciju smo otvorili time da je broj žena koje su žrtve porodičnog nasilja veći bio u prvom kvartalu ove godine nego što bi se to dalo očekivati s obzirom na statistiku iz prošle godine. I naša ideja jeste da skrenemo tu pažnju na žensku poziciju koja je neprivilegovana, teška, sa kojom se žena muči, gde je opterećena multitaskingom i velikim zahtevima i od strane porodice, od strane partnera, od strane svojih nadređenih koji nemaju mnogo razumevanja za ono što čini žensku poziciju specifičnom. Tako da kažem da u ovom teškom vremenu, gde je svima apsolutno teško i svi mnogo teže funkcionišu nego kada su vremena dobra, mislim da je ženama još teže, pa kad ste urednica ženskog magazina morate da mislite o tome. Ne možete da pišete stalno o lepim stvarima i o tome što obući, kako izgledati, kako otkloniti celulit, morate da se bavite i nekim važnim stvarima. Kada ste vi u tom svetu novinarstva? Pa ja sam 15 godina urednica časopisa Lepota i zdravlja. Mi ćemo sad uskoro za koji mesec slaviti 15 godina magazina. Umeđu vremenu magazin je postao regionalni brend, izlazi u svim bivšim zemljama na, da tako kažem, jezicima, to su u stvari na jekavici, na ćirilici u Makedoniji, u Crnoj Gori, u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini. I naprosto, da tako kažem, raširili smo se i na taj način, i na digitalni format i na format događaja koji su ili konferencije ili neki zanimljivi događaj u kojima se propagiraju osnovne vrednosti koje Lepota i zdravlje promoviše. To su i fitness i zdravlje, a i nega na prvom mestu. Lidija, šta dalje? Evo, znači, uskoro ćete obeležiti, odnosno proslaviti 15. rođendan. Da li možemo ovoga puta da najavimo još neku ovako zanimljivu akciju u vašoj organizaciji? Ono što se mi uvek pitamo kada razmišljamo o tome šta dalje, to je ono pitanje da li će print preživeti, da li će žene uvek želeti da listaju magazine ženske, bar u trenucima kad se odmaraju, kad su kod frizera ili kad čekaju u čekaonici. I mi se nadamo da će to biti tako, iako jako radimo na razvijanju našeg portala www.lepoteizdravlje.rs, koji se svakodnevno ažurira nizom jako zanimljivih i korisnih informacija i prosto žene neminovno prelaze sada i na taj format i mi smo svesni toga i mnogo radimo na tome, tako da pozivam ne samo da čitate Lepotu i zdravlje, nego da posećujete i naš portal, a naravno i da pratite događaje koji su veoma zanimljivi i aktuelni i od značaja za ženu. S obzirom da su urednica i da to zaista ovako zahteva punu pažnju, da li imate vremena i da pišete tekstove?
Pa moram da budem iskrena, imam manje vremena nego što bih želala, pošto sam psiholog po struci, jako rado bih pisala o nekim temama i zanima me, osim psihologije, zanima me joga. Imamo sad jedan isto u našoj izdavačkoj kući Color Press grupi, imamo magazin ovaj posvećen isključivo jogi, tako da ima puno tih stvari koje mene zanimaju, ali jako je teško stići sve. To je to što žene mnogo toga žele, a da bi to se postigle treba im jako puno podrške. To je ono na što mi apelujemo, da nam ljudi koji su naše bliske osobe, porodice, partneri, deca, da prosto nekako budu na našoj strani i razumeju našu poziciju. Sad mi se nameće jedno pitanje, otkud je psiholog uopšte u svetu novinarstva, šta vas je to privuklo, zašto ste i kako ušli u taj svet? Pa ušla sam sticajem okolnosti zato što sam dosta dugo radila sa teškim psihijatrijskim pacijentima i naprosto sam bila dosta umorna i iscrpljena od toga, a prosto ova priča mi je, da tako kažem, legla, i kasnije tokom života sam shvatila da je dobro biti psiholog bez obzira o čemu se radi i šta radiš, a i da ne govorim o privatnim odnosima, vaspitanju dece i uopšte. Razgovoru sa uopšte ovako, jel, za list, jel tako, isto važno. Hvala Lidija, vidimo se mi svakako opet uskoro ovde u Narodnom pozorištu. Pričat ćemo o 15 godina lista Lepota i zdravlja. Evo, bila je ovo Lidija Ćulibrik, mi idemo dalje. Sada ćemo malo da zakoračimo u svet mode sa jednom zanimljivom gošćem. I zato ostanite uz vaš Portal Plus. U nastavku sada pričamo o modi. Vaša i moja gošća je Ida Novosel Savić, modna kreatorka, ali isto tako je Ida, možemo da kažemo i da ste vi scenograf i kostimograf i slikarka, sad ne znam kako, kostimografkinja, scenografkinja, kako je sad već pravilno da se kaže. Jel onda ste vi od uvek u tom svetu umetnosti? U stvari jesam, od uvek sam, zahvaljujući, naprijed, od mog deda da krenem, ili tako, on je bio vrlo čudan čovek, vrlo svestren u ono vreme, voleo je da pravi tako, kad sam mala bila, mislim, te kao pričice neke, pa da ih improvizuju, u smislu pozorišta, znači, bilo je prizvuka tog pozorišta, e onda posle toga, kroz maminu aktivnosti, mami rad, ona je profesor francuskog, latinskog, tih romanskih jezika, međutim, ona isto slika. Tu crtu smo genetski povukli i to mi je jako drago, i mislim da je to velika privilegija čoveku, da kao što svako od nas zna da pliva, svako od nas zna da crta, s tim što to treba od malena ili izdvojiti ili malo više tretirati, znači treba decu vežbati, jer to je velika privilegija u smislu da tim umećem možeš svoju energiju da pospešeš ili da pomogneš sam sebi. U najboljem slučaju sam sebi najviše. Autor sebi jako pomaže. Čekaj, onda ste se vi školovali za to ili kako je? Da, kroz osnovnu školu. Mislim, imala sam tih aktivnosti likovnih, i posle toga sam otišla na Skopsku akademiju, tamo sam bila, i kroz Skopsku akademiju tih 80-ih godina, mislim, akademija je bila mnogo nekako osjećala se blizina Grčke, osjećala se blizina opet tih istočnih zemalja, gde je bilo mnogo kolega na samom fakultetu iz raznih zemalja u ono vreme, što je sada na mnogim fakultetima već normalno, raznih boja ljude da srećeš i tako. Tako da sam i ja tu imala opet veliku sreću što sam bila na nekoj pograničnoj, da kažem, zoni, gde sam mogla da osetim vibracije tih drugih naroda, drugih ukusa, drugih običaja, što je meni pomoglo i obogatilo svakako moj rad i danas dan. Ali čekajte, kako ste onda ušli u taj svet mode? U svetu mode zato što kosim, pozorišni kosim, scenografski kosim. Da, vi ste uradili i kostime za brojne predstave, da ne nabrajamo sada sve. Međutim, sama scenografija, to je jedino čudno u mojoj aktivnosti, zato što sam, eto, igrom slučaja radila 3 godine u fabrici nameštaja, gde je trebalo da se zna konstrukcija, i imala sam sreću da sam uspela da se dobro pokažem tu, i ta konstrukcija nameštaja kog sam pravila, skice, dizajnirala, to mi je pomoglo kasnije za scenografiju, za predstav, faktički. Tako da je malo širi dijapazon, u stvari sve je povezano, sve je jako povezano. I sad dobila sad odgovor otkud vi u svetu mode.
U svetu mode, ne znam, ja sam od uvek volela, od uvek sam žela kao svaka devojčica, jel tako, ili devojka, da nešto sama napravi, da nešto prepraviš i tako. Međutim, kroz slikanje, ja sam to osjećala, povremeno sam to činila i u srednjoj školi svojim drugaricama onako. Pravili. I onda, eto, to je krenulo ozbiljnijim tokom i onda se počela da korigujem čak i možda svoju prezentaciju pri izložbama, je li tako? Pa onda da korigujem bilo čiji možda odlazak na neku javnu scenu i dešavalo mi se da sam oblačila i poznate ličnosti, jer jednostavno ja mislim da se čovjek za to rodi. Moraš da imaš oko, definitivno, za to. Aida, posljednja kolekcija predstavljena na ovogodišnjem Fashion Weeku. Šta ono možemo da kažemo? Šta je bila inspiracija? Šta ste vi to hteli da poručite i kažete na ovoj nedelji mode? Ovako, ja sam vrlo kritična što se mode tiče. Znači, ja ne radim svake godine dane mode. Radim u zavisnosti od raspoloženja i od inspiracije. 4 godine pauze sam imala što se kolekcija konkretnih tih većih tiče. Međutim, ja sam se sad pojavila sa tom temom, ne bajkom, ne filmskom, ne pozorišnom, nego u stvari to je ono što se događa sada napolju. Definitivno. Mnogo serija, mnogo filmova, mnogo pomodarski, da kažem, običaja koji su prihvatljivi i prihvaćeni oberučke, znači bez ikakve rezerve. Mnogo devojaka prima sve što dobije, svaku informaciju s polja, kroz, rekla sam, serije, filmove, neke trendove koji se pojavljaju i svakog minuta se menja, znači moda se menja svakog momenta. I zato sam nazvala ovu kolekciju Ključ vremena, jer u stvari sve što se događa danas i sve što imamo i nosimo danas, to je nekad davno počelo da se događa i to se transformiše, ali trag ostaje isti. Znači, nisam protivnik ni kitnjastog, nisam protivnik ni glamuroznog, i taj osjećaj, ta želja da neko izgleda otmeno, to je sve u redu, to sve opravdava. Međutim, ne treba preterivati i mislim da, to sam sad skoro rekla, velika je mana što današnji mladi ne čitaju knjige. Sad neko će reći kako to ima veze, to jako ima veze. Znači, sve nam je ponuđeno, sve nam je sažvakano dato i nije nam data prilika, to jest njima nije data prilika da oni sami dođu do zaključka. Tako da, to je moj. Hvala, Aida. Evo, došli smo do kraja još jednog portreta plus slikanje portreta Aide Novosel-Savić i pričom o modi. Ja vas očekujem za 7 dana u isto vreme, naravno na istom mestu. Ja sam Drina Pešić i puno vas pozdravljam iz Narodnog pozorišta. Prijetno!